i Konami Konat, ovaj gospodin čovjek. To je ovo u Italiji. Oni kad je razbasan na sjenu. Oni ide u Italiji. Ovo nije stegao, nije. Oj, ovo je ekstra, ej. Koga ga pati? Mora da, što misli da smo ga stali, držde? Šta? Da smo ga malo išče šegijal kod Milenka se češagija. Ma ne treba čovječe, daj, nemoj mi zajebavati. Uvod, uvod, uvod. Ima, ajem mu djek, malo kaj. Aj, o! Da, ne ide, Dolje, dolje, ako niže. Nemoj samo nam se udali. Da može leći. Dobro, niže, niže, da može leći. Ali ti ga počistili, Boš. Evo, počistili.